Dobrodošli nazad u Resident Evil. Da, epizoda ne znam nija više koja. Piše dole. Sad sam se sjetio zašto pravimo pauze od po mjesec dana. Ovo je mnogo loše za moju psihu i za moje srčano stanje. U pauzi sad između ove dve epizode smo premotavali šta bi trebalo da se uradi. Treba da se uradi mnogo. Ja. Treba u biblioteku da idemo ili... Biblioteka bi bila pametna. Gore. U biblioteku, znači popnim se sad gore na stepenice. U biblioteci možemo da iskoristimo onaj tool koji si pokupio. Čekrk. Biblioteka leva ili... Desno, leva, leva, leva. Mislim na suprotnu stranu sam. Da, da. Librari. Iz biblioteke tu možemo da onda... Ima... Da li me zajebavaš, brat? Šta? X hoće da mi ga da opet, brat. Imaš da li nuž? Gde bre? E, tu popraviš. Ovo ispred tebe, što je? Ovo da. Dun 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 dun. E, i sada te police možeš da pomeriš. Jednu pored druge. As you can see. Koji smer? Idi sve gure na tu stranu. Stiš to dokle može. Da, da, evo stiže mi ovaj slep, samo se... Jep. Obrnemo krug i siđemo dole. Da, ko je fora, brate? Gde siđemo dole, brate? Pa mislim sam obrnuš gore po stepenicama i sve to, ono kao god. Natiraš ga da se penje, jer je spor. E sad ovo mogu da preskočim. E vidiš, moraš baš da napraviš da možeš da hodaš preko toga. Znam. God fucking damn it, brat. Ali sad lepo ga sad dobrneš mu krug dole dok se on popne, dok ono, dok on sipa kafu, uzme ratluk. Meni se ni malo ne sviđa ovaj zvuk koji se u pozadini čuje. Da. E imaš tu inače nož kod nekog... Vidio sam, ali ne mogu sada da se bavim tim stvarno. Približiš to. I ima ona još jedna koja može da se približi i and then we're... And, što bi se rekao, we're Gucci after that. Jesus. Ništa, idemo isti princip. AAAAAA! Pa ne, ti dole! Pa! Ja samo pogledam dole da vidim gdje je ona krenula krava na dole, vrat. O, to penji se. E, rekao si, ico lezi. E, samo onda krene ovuda, da nekada se spušta. Da, čim ga vidiš gore, onda je to cool, da znaš da će ići tu, da se neće vratiti. A možda i 100% hoće, brate. I on to skočio, brate! On je to skočio, bolje! Pokupi tu nož ko već ima. Ma jebote nož! Dobro! Gdje je? Idi ona gore! Ne, ne imam pojma. I don't know! Ne tu! Pa htio sam da ga zajebem. Razumem da uzmu taj nož, brate, evo. I da mu zaboliš na tu glupu glavu. Pa jel mogu uopšte? Ne možeš. Možeš da mu oboriš šešir. Ko što si uradio. To sam uradio dobio achievement, brate. Pa da, hats off. Neko od njih ovih na podu je, e. Jao, brati, ja ne mogu više ovu igru. Toma, svi dođite, brati. Previše stvari se dere i vrišti, ja. Dobro, ja sam prešao sad ovuda. Da. A, znači sad, a? Ma mora okolo, moraš okolo, nube! Sam bio ovdje do sad. Nope, ovo je novo. This is new. Clock tower, bro. Imaš, da. Imamo iz main hallu clock tower. I ovdje ne možemo proći. Ne znam da li je locked door. Pazi, možda možemo da otvorimo taj storage room. Ali mnogo. Kako se ne vide? Ma daj! Ovo je GG, jel?
Nije, ali je dosta blizu GG-a. Young Brunette gets... Jeste, i on je, brat. Pa čekaj, kako je ovo izvodljivo uopšte, brat? Ko je, da se njih dvoje skoču na tebe ili... Nije to, nego, brate, da te ova Yuri i njih dvojice te jedu i... They eat you out. Pazi, tu je bilo isto zombije. Ovdje ima 100% zombije. Tu smo ih rokali dosta. Aj, vidi mapu, vidi mapu, please. Nije specijalno. Pazi, mi tu dole imamo safe. Safe. Tako da možda bi to bilo dobro. Gdje dole, brat? Ni stepenice, ni stepenice kad sićeš. Seća se, tu smo počeli prošlu epizodu. Da, Bojane. Da. Ja nemam više lečenja, brat. Napravi onda novi save. Potpuno sve ž save. Overwrite, brat. Ne ideš. Igramo na YOLO-o. Pokupi large gear. Trust me. Dobro. Treba sada da stignemo nekako do Clock Towera. U Clock Toweru... Treba da popraviš mehanizam. Crank it. Aha, i prepostavljeno mi treba. Zato će ti trebati ovaj zupčanik. Lođu. Brate, samo što me smaraš to... Kako biš imenji municiju? Ako hoći, municiju tako što kad ti je ovo otvoreno, pritisneš E. Acid. Sad samo lagano, bez trčanja probaj. Jer... To inače nisam... Iako sam prešao igru jedan i po put, nisam uspio dovoljno da eksperimentišem šta tačno triggeruje Mr. X-er. Neki kažu da te stalno juri, da zna gde si, a drugi kažu kad praviš galamu. I sad je kao meni to malo... ne... Kako ćemo, na balkon pa unutra ili kroz... Pa idi kroz storage room bliže, ideš samo pravo. Pa plaši me da nije... Samo polako, samo polako. Dobro. Aaaa, ajam se oklenčat. E sad pazi, tu polako odmah... da. A zombiji su tamo. Pa znam, morat će da ih... ono... Ja sam ranjen, jel? Ovaj... Re-dead them. Nemoj da mu prilaziš, pošto ovaj drugi je iza ćoška. Ako se vidi uopšte. Ja ubio sam. Inače, Mr. X ubija zombije. Jel? To jest, on se bije sa njima. Da, on bukvalno... He doesn't give a fuck. Znači, on priđe zombiju i odala mi ga. Pa kao... Matori, snađi se. Nice. Pretpostavljam? Da. E, ovde... Uff, treba biti brz. Pokupi to sa... Repair plan. Dobro. Da, ništa bitno. Treba da se popne, ove merdevine koje su ti se otvorile, treba da se popne još gore sa njima. Ajde pogledaj da tu ima nešto. No. Mali zupčanik. To nema. Dobro. Šta je iza? Da, nego gledam da li ima nešto da se... Pa i prvo nas prat. Šta sad mislim? Šta je? Šta je? Ništa, samo sam se ovaj... I'm... Stupid. Šta je ovo? Municija? Da. Municija, to mislim da je za machine gun. Koji ne mogu sada dovati. Da, probaj... Tu ti treba zupčanik, ali tako? Tu fali zupčanik. Ne, ovdje sam uzao. E. A sad ga vratim? A ne, dešava se ništa, treba da... Da, treba da ga spustiti, treba da odneseš na ovaj... ono dole. Sad ćemo. Je tu upravo neko otvorio vrata, da se meni čuje. Tu je on. Opet.
definitivno nije fair, brate. Koliko škripe vrata svuda u igri, ah. Ah. Ovde, a? Jep. Ja mislim da će ovo da aktivira zvona, inače. Ono bi trebalo nekako da padne. Pa fali mi... Možda treba da kliknem nešto. Na primjer ovo ovde ili... Nope. A, je, idi vrati se na onaj donji, pokupi large gear. I stavi ga ovde. Da. A plašim se, idim da ovo, to je problem. Čuo bi se. Čulo bi se lupanje da je on blizu. Pa čulo se. Gearbox at the back panel. Uzmo da lagi gearbox at the back panel. A da, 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 treba i tebe. Sad ću, sad ću. Znači, obrati samo pažnju, kad budeš to uradio, počet će da zvoni. Aktivirat ćeš veliko zvono. I ovde dole... Vrata. Treba da idem, a, treba da idem na ova vrata ovde. Morat ćeš da siđeš dole, ispod zvona. Da pokupiš ovo. Što će da padne ovde? Stvarica. Tu će da padne, da. I će zvono da se pomeri da obori. Sad ga čujem. A. O, otvori je vrata. Ja mislim da on negde dosta... ovde otvara u library, ja mislim. To da može vraćati čovjek knjigu, šta? Možete. Ne. Terrible joke. Okej. Yes. Ovde ne mogu da te ubiju. Zato što je cinematic. Pa. Sad je tačno 55 sati. Eggs. Mark 5. To nam je electronic party. Ja ne znam tačno koliko nam još njih fali. A ćemo da vidimo da idemo na gore možda. Šta ti stenjaš, ženo? Pa to je egzemin. Ništa, ništa nije spalo. E, egzeminuju i kuticu. Pošto naravno da... Polako, vidiš da piše space. Ne, ne, nego kao mućka mi šta je ono... Dobro. Custom part for a power panel. Obtained parking garage keycard. Da. I dalje treba je obtained. Što znači da mi trebalo bi da sad vratimo se... U, trebao bi da uzme ovaj green card. Da. Tu je odmah iza vrata. Ajde da provarimo šta je iza. Iza čega? Iza clock towera. Iza clock towera. Vidimo što vrata. Da, da. Jer ima tu soba i ja mislim da je na spratu isto bilo nešto. Ili se, ili mislim da sam učinilo. Na spratu ovde? Da, možda, možda nisam dobro video. Pa plavo je. Okej, da, plavo je, plavo je, da, da. Bravo Bojane koji se prašao igru i ne sjeća se tih stvari, pazi samo polako. Okej. Okay. Gunpowder. Ja. Dobro, something, brat. Da, something. Dobro, znači vraćamo se u main hall, pokupimo herb. I onda... Uff. E, imamo onaj locker jedan da otvorimo, onaj DCM. Mislim da ga nismo otvorili.
A imamo i onaj USB za komp. Da, hoćemo to onda redom. I onda se vraćamo nazad do one sobe sa preparinim životinjama. Tu nam je, tu u svakom slučaju moramo. Jer dobro, samo tu da nam treba, kuda. Tu moramo da uključimo stvari. Idemo ovde. Da. Ovde ne. Tu može, tu nam je, tu treba da stignemo. Znači tuda i siđemo dole. Jedan sprat i tu ćemo doći do one sobe sa preparenim životinjama gde nam je save i gde imamo ona vrata koje treba da otključujemo sa partovima. Čekaj, sam mi nije jasno, da idemo u biblioteku ili ovde? Hoćeš da odemo prvo, da odemo prvo sa USB-om da otključujemo da uzmemo machine gun? Ajde, de, kuda? Znači, nastavi sad pravo, nis taj duži hodnik. Dobro, i onda... Kroz biblioteku. Dobro. I treba ovde da idemo start siđemo... office. Da, da. Dobro. Biće malo okolo, naokolo. Ako bude dosadno, ubrzat ćemo. Or not. Šta, za kogu helta imaju oni? Nemoj mu prilaziš. No, thank you. Okej. Okay. Sad gledam šta nam je, koje nam je najbrže rešenje odavde. Wow, se deru tu. Pazi, imamo... Imaš ta vrata koja su ti sa desne strane. Ovde? Da, to je West Storage Room, kroz njega dolazimo na ono stepenište. A što se ne spusti, samo dole izađemo u main hall, vrati? Može, može i tako. Samo da ih, jel te izbjegneš? Mislim, ovudeću. Uf, da. Main hall je... Main hall je kroz ta vrata dole, ova dole, ispod tebe. Da. Znači samo jedan brzi 360 180. Dobre, ne mogu mi ništa. Ma da. Džidž. Džidž. I tu... Čekaj, opet, čujem ovog slepsa. Okej, okay, čujem muziku, da. Samo nego problemu, da vidiš? Dolazi, vrate, ne. Idi ka stepenica, barem da možda da. Imaš neki... Da ne zaglaviš. Vratim u biblioteku. On je inače jedini koji može da uđe ovde. Jel? Ovaj deo igre. Da. Ja sam računao da nemaš... Pa sećam se jurio ovuda. Ovuda nije. Jeste bre. Ma nije bre. Ne mene. Ne mene, mene prati onda. Kad sam ja igrao. Okej. Aj map. Čekaj, sad si mi stripao 8 sekund. Možda ga je igra teleportovala. Dobro. Okej. Okay. Znači, evidence room, to je levo. Znači, security deposit smo rekli da ćemo da iskuliramo. Records room, ništa specijalno. Treba idem na drugi sprat da idemo ovde u Stars office. Da, da. Što nam je, kako nam je najbrže? Pokušavam da smislim. Kroz west office, stepenice, pa onda tako. Pa kroz da, ove, da. Kroz lokere. Kroz tuš. Taman možemo onda da otključujemo onaj jedan locker i da... What? What the fuck? Wow. Otkud ovi ovde, brat? Nemam pojma. A čujem i njega. Ma samo fuck off-u je datle. Brzo. Možda ne na tu stranu. Ja smo rekli west office. Dobra, ajde. Nego zato što je taj hodnik pun sranja. Dobro, znam, zbunjena si i mi smo. A, i ovde je zid. Pa da! Zato ti kažem da ideš kroz onu kancelariju. Or not. Pa ne, jebem ti tank kontrole, brat. Load, ja fuck it, fuck it, load, loaduj. Loaduj. Koji beše? 22. Ovo. Ili taj. Ne, 22, novije. Da. Dakle. Very frustrating. Very. Znači, idemo ovuda zapravo. Ideš kroz west office, tu. Da. Iz west office-a... Kroz onaj dugi hodnik, pored drugog sejva, u stepenice.
možemo tu da stavimo šta god. West office. Tako je. I onda idemo ovde. Znači, zavrneš desno i držiš desno na izdug hodnika. Zašto se čuje njegova muzika? Dobro, ovaj se dere kroz prozor. It's okay. Ćemo sevojmo ovde, a? Ajde. Ajde, da prosto... O, prešli smo jedan deo. Sad sam ja nervozan. Znam. Opet se čuo, brate. Držao sam dijetu jedno popodne, sad ću joj pojedem parču torte. To. Da se častim. Da. Dobro, i sad idemo gore, jel? Sad vidiš gore. Na prvom spratu imaš onaj shower. Uff, dobro, ne. A vrlo bi bilo kulturan, jer čovjek lepo ti je zatvorio za tom vrata. Znam. Come on. Pa ne tu da, brate. Tako. Ima screenshot gde neko me proviruje u sobu, izgleda mnogo smešno, izgleda kao da se nakrivio. An eternity later. An eternity later. A zagad je tu i dalje, samo je trčao u mestu. Dole, bro. Ne mogu da provalim. Svuda je. Everywhere. Dobro. Mi sad smo ovde na drugom spratu i treba da idemo kroz shower room. Aj se, da, aj se popni još jedan sprat. Možda. Ju. Aj samo proveri na mapu, izvini. Otvori mapu. Idi, otvori još jedan sprat gore. E, taj locker. Je vidiš što ti stoji u crvenom? O. Dialog, da. Tu je ajde. DCM. Ajde. Nije EDM. Gde sam ja sad? Aha, još nisam. Da, tu. Tu pravo. Ako možemo, otključujemo, možemo. Ako ne možemo, fuck it. Nećemo se cijemo. Mislim da nije ništa pretjerano bitno. Fap. Jej. Jej. Šta, submachine ga nam. I nijem je. To idemo sad da pokupimo. A. Sad si iđeš. Čekaj, čekaj, idem polako da me ne čuje. Ne, pazi, u ovoj igri imaš dva rešenja. Ili ćeš da se štekaš onako, to jest da se čuneš okolo, ili ćeš da lepo pobiješ sve, ili ćeš da pobiješ sve i da trčaš. Ili da, ili možeš da potrčaš, stvari tri rešenja, eto, da. Okej, znači tu... Nije valjda tu, batica, jao. To je bilo mnogo loše. Mislim da nije. Mislim ga polako... Ne, teleportuje ga igra definitivno, on ode negde. E. Prva levo vrata su ti kancelarija, koliko ja znam. Jeste. I levo. Da gledam samo da li ovdje, šta je ovo, može da se uzme neki herb ovdje. Red herb. Da, da. E, to sad može, da. Sad kad imamo inventar, sad imamo point. Jej. Znači ispred je, a verova ili ne. Ne ovo, šta? Treba da ubacim dongle, vrati, u kućište, vrat. My wife says she saw bigger ones. Ha. Have you tried booting it? Duh. Thanks for the noise, brat. Mki. Uj, neki note. Letter to stars. Chris Redfield, brat. Aha. This does not sound like Chris. Znači, ne bi on tako.
Šta je ovo? Ja uzimam, ostavljam ovaj dongle ili... Uzmi ga, uzmi ga. I ja mislim da je to to s ovom sobom. Jeste, plavo. E sad, mi možemo... vidiš ovo gde je lounge? Mislim da mi to možemo da otvorimo. Da na tim vratima ima reza da se otvori, ali nemamo potrebe tu da idemo. Da se vratimo. To je to, pokupili smo machine gun, idemo nazad, treba da odemo nazad do, e pa desno, ovo, office, chief office. Imamo dosta. Kako da dođem do toga, brati? Idi nazad, kako si došao, idi nazad. Okej, okay, trče nazad. Da. Dobro, bar mogu da trčim. Da. Znači, sad silaziš dole. Sad kad znaš gde je, onda je okej. Okay. Da. Znači, siđemo sad dole. Idemo u... ja mislim u main hall da odhvatimo. Sam sekund. Odemo na main hall. I onda... Idi jedan sprat gore, please. Na 2F. Da se vratim? Ne, na mapi. A. Main hall pa u waiting room ovde, pa ovuda... Da, kroz waiting room, preko krova... Ili tako, ili kroz... A ja znači do main halla, a? Bilo. Ide do main halla, svakom slučaju ide do main halla. Zašto se to govno risponovalo? A, sve Jesus. Se risponovalo, brat. Sam mrtav. Dva. Dva. Wow. A dobro, to je locker i to je ovaj... Ovo je bilo mnogo stresno. Mislim... Cela igra je. Ali pokupili smo Uzi. Jes. I ovaj govnar da nas i dalje juri. E, bukvalno je sprat iznad nas, sada. Ali se tako namisli da... Kurac, brate. Te izblokira. Brate, dobro. Ajde, prođi, ženo! Okej, okay, sačekat ćemo ovde jedno par sekundi, minuta, sati, godina, meseci. Pogledajte neki drugi naš video među vremenom, dok čekate to. Šta misliš, šta bi trebalo da snimamo sledeće sad, kad smo već na tome? Uff... Možda. Here's an interesting idea! Slušaj zanimljivu ideju, pazi, ali totalno je nesvakidašnja, vrati. Okej. Okay. I'm all ears. Okej, okay, jesi spreman? Yes. A da, ne snimamo horor. I know, out of the box, brati. Out of the box thinking, I know. Mind blown, brati. Mind stane, blown. Da se stane, da. Hoće li otići više lig, brat? Dobro. Htio sam u svakom slučaju da kažemo da moramo nešto što je potpuno kontra ovoj igri. Aha. Ne čuj se korac više. Kurac se ne čuje. Dun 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 dun. FIFA, FOFAM, I'm YouTube, Bukom. Copyright, infringement. Pazi, tu je govnar ovaj mali. Likir. A ne vidim ga. Je on živ ili mrtav? Živ, taj je živ. Izgleda nešto... Krklja. Naravno da zna gde smo, jao. Oooo, evo ga joj slučaj! Ide i ovo, idu oboj slučaj! Oooo! Load. Neću load. Aj.
A gdje ovi drugi? Ne znam. Pa idi gore kad si krenuo već, brat. Idem jako ljuto, jebi ga, brat. Ja stvarno ne znam, this game. Bukvalno samo treba da otrčemo tamo, popravimo onaj lock i bežimo napolje. A kako me ovaj čuo kada... Zato što je pored njega ovo govno prošlo. Ovo je mrtav, brat. Da, ali ima neki drugi isto. Znači, ne ta vrata, ta vrata pravo ispred tebe. Čekaj, gdje idem? Tu treba da odem. U West Office. West Office, da. Znači, na, sorry, ovo je pored tebe. Ne ta. Levo. I onda ovdje gore. Da. Nije još gotovo, vrati. Znam. Da li samo tu su bili zombi, prošli put? Pa tu smo loadovali bili, zar ne? Da. Da, zato. A sad ćemo da saveujemo. Sad ćemo da saveujemo, yes, o, vrati. Dobro, šta sad? Molimo, nemojte da ugasite svoj PC. Sad gore. Da, gore i kroz waiting room i onu sobu sa helišom i to je to. Seriously? A come on! Seriously, brt! Brt! Brt, vrate, da li je realno ovo? Dobro, da vidimo gdje idemo, ajmo. Znači waiting room. Da. Ali to fenomenalni su mi momenti, zato što imaš jedan sekund panike, a drugi je kao, aha, lagano soba, inventar, aha, kiku. Zamisli da nema pauze, vrat. Kuda, gdje idem, sad iza ili ovamo gdje sam krenuo? Pravo gdje si krenuo, da, i onda nastaviš hodnikom samo. Dobro, piću dalje. Ovo je onaj moment iz kantera, kad ono drnoš Q isproverava svako oružje. Gdje idem sad, na roof ili fire escape? Na roof. Na roof is on roof fire. Yep. Znaš šta mi je čudno, nismo našli još uvijek alat da otvaramo ova vrata. Metalna. Ne znam da li uopšte to ima sa Claire. Ili Claire. I gde imaš sad? Merdevine. Gore? Da, gore imaš merdevine. Tu i onda silazimo... On mi dalje juri, vrat. On me juri! Juhu, on me juri! Vuda? Da, imaš stepenice na dole. And we're fucking safe. I ovdje ima safe. I tu prolazim iza! I tu imamo da uredimo, da otvorimo onaj deo i tu ćemo da da fuck offujemo iz igre za sada. Uuu, 26 save. I don't give a fuck. Pokupi ove electronic parts. Sad iz inventara. Pošto ti ne treba ti. Uuu, take me out. Dobro. Ne tu... Ovdje iza treba, ovdje. Ne, s druge strane. Gdje treba da idemo, ovdje? Private collection room, da. Znači, s suprotne strane u ćošku. Da. Kako se okreneš, desno ćošak, gdje Vuk gleda. Yes. Maru. Peta kitty. Bilo bi glupo da se pojavi ovdje, vrat. In this game, you cannot pet the dog. The goodest dog doesn't get pets. Okej. I love these games. Dobro. Pazur. Gdje treba da ide? Iz obe treba da ide... Treba da ti stigne do kraja na ljubičastu, kao što vidiš. Ne možeš tu? Ne, ovo koje je obojeno plavo, možeš da okrećeš. Tada! Brate, ja sam ove igre kidao. Gdje? I onda od svega ovoga... Yes, cinematic! But who's the phone? This is Patrick, ajde.
Kebab kraba, izvolite. Hello. Good to see you again, Claire. We've got unfinished business. Who? Hmm. Wesker. Where's that? In the neighborhood. You'll find it. Sherry, all right? For now. Ah, to je ovi matori što je ukrao dete. I swear, you bastard, if you hurt her. Stupid kid. If you just hadn't dropped that fucking thing, I could let you go. On zapravo nije bad guy. Don't worry, Sherry. It'll be all over soon. Ne bih rekao. Mislim da je potpuno bad guy. There has to be a way out of here. Dal smo sad ona. Okej, ovo je interesantno. Ali pa mislim da ćemo dosti do sljedećeg epizodu. Možemo da save-ujemo. Pa ja mislim da igra se automatski save-ovala. Dobro. Stavljaj što ima i onaj inventar. Dobro. Ovo je bilo stresno. Vrlo stresno i sad smo još mala devojčica, ona treba još mi to jedva... Tako da će vjerojatno biti super stresno. Ali u sljedećoj epizodi. Tako je. Ajde zdravo, zdravo.